po nekih pola sata u policijsku stanicu, delujete pomalo zabrinuto, da li jeste? Pa znate šta, nije ovo mala stvar, moje čerke, medicinska ličnost, i sada je ovako eksponiraju, to stvarno nema smisla. Ali ja mislim da će sud, policija da utvrdi da Maja nema nikakve veze sa imom, znaš šta je oni okrivljuju. Tako, jesi uplašen šta može da se desi sa Majom? No, ja sam uplašen kao roditelj, ipak nije svejedno da vam dete ide u stanicu policija, ali to ona u svojstvu građana ide. Prema tome, Maja je čista, se toga tiče, to ona će... Jel se pričali o tome, šta se dešava? Ma, devojka nema veze s tim, ona je 5 godine u realitiju, nikakve, ona nema veze, se povezali s tim. Jel moguće da je povezuje sa tim klanom Belivuk? Šta se dešava? Ma, to je čista glupost, to nema veze. Ali, znači, jel ona poznaje te opasne momke ili ne poznaje? Kako vi svi znate da Maja 5 godina u realitiju, ona izađe mjesec dana i vrati se nazad, kako? Da li ste imali neke neprijatne situacije, vi kao otac, ona, da li je dobijala možda pretnje, da li je na društvenim mrežama bila neka hajka protiv njega? Pa svašta ljudi pišu, ko zna ko to piše, svako kupi karticu, meni ja da vam pokažem moje poruke, šta meni pišu već godinama. Ne meni, nego mnogim javnim ličnostima, devojkama koji su bili u zaduzi. Znam da je ovo će, ali to je čista glupost. Mi smo go prvi put videli Maju, ja sam im malo presrela i videla sam da je uplašena. I rekla je, važno mi je da mi je otac tu, nije mi ni malo prijatno i to je sve što je uspela da kaže. Da li je možda plakala? Šta vam je rekla pre nego što je ušla u stan? Pa znate šta, Maja, devojčica od 25 godina, nije ni malo prijatno sad i obaviti ovakav razlog, a nemaš veze u čemu se radi. Prima to je, ja sam siguran u svoje dete, ona nema nikakve veze sa ovim zašto se u nju pozvali, ali svako radi svoj posao. Jesi se čuo možda sa Tamarom Đurić, eto nekako i ona bila umešana u to sve? Moja devojka nema veze s tim. Oni su, Maja Tamaru Đurić poznaje 6 meseci. I tako i ti, Jano, to nema veze sa ovim. Znači, apsolutno, apsolutno nemate nikakav strah ili sumnju da će kada izađe i za neki panel, ja čekam svoje dete za... Da ipak je dete i pod stresom, znači, te, non stop u medijima za neke stvari koje ne bi trebalo da se dešavaju, ali... Je li Beca pruža podršku ovim trenutku? Naravno. Svi su uz nju, cela nacija, uz Maju Marinković i vi kolege za koji vas malo i ponižavaju neki da stojite iza Maje Marinković. Ne stojite, nego pišite realno i objektivno. Ja ne bi tu mnogo da se mešam, ali ja sam ipak roditelj koji mora podržiti svoje dete. Domaći mediji su preneli, sada malo da skrenemo sa ove teme, preneli da se Maja preselila kod Pece u Novi Sad. Da li je to istina? Pa ja ne znam, oni su juče bili na ručku u Novom Sadu, tako da još se nisam video sa gospodinom, nadam se danas ili sutra da sednemo da porazgovaramo, da popričamo, da stavimo... Hvala vam tako i na razgovor. Hvala i vama, prijetno.